sednica glavnog odbora URS-a u Kragujevcu. Bili ste prisutni, gospodine predsjedniče, vaš komentar. Pa sve političke stranke na nekih 2 do 3 mjeseca održavaju svoje glavne odbore. Tako i ovog vikenda u Kragujevcu održan glavni odbor Ujedinjenih regiona Srbije. Razmatrana je dnevna politička situacija i već se razgovara i o najavama novih republičkih izbora. Očekuju se republički izbori u proleće. Od ključnih partnera u vlasti u ovom trenutku ne možete da čujete, ali u pozadini se to ipak čuje. Da li će biti izbora ili ne, ja mislim da ćemo saznati u roku nekih mjesec dana od ovoga dana nadalje. Da li možemo da kažemo kako URS ocenjuje aktualnu političku situaciju u Srbiji danas? Pa mi smo rekli da nećemo komentarisati odluke vlade, da nećemo biti komentatori do nove godine i mislim da je to dobro. Ljudi treba da cene rezultate. Dat ćemo vremena vladi da vidimo kakvi su to rezultati biti. Država je stalno najavljivala izvesne podsticaje, odnosno konkretne podsticaje kako konkretno privredi, pa i poljoprivredi i drugim vidovima, kad reč je o socijalnoj zaštiti i tako dalje. Međutim, sada evo čujemo da subvencije će ipak izostati. Država definitivno ima veliki problem sa svojim budžetom, ali mislim da traži rešenje na pogrešnoj strani. Srbija posle u takvim ekonomskim prilikama da bez državnih subvencija mi ne možemo da otvorimo nova radna mesta niti da zadržimo čak i postojeća, i ako ukinu subvencije za privredu, to će biti velika greška. Sa druge strane, vi čujete stalno da se prebacuje odgovornost na lokalnu samoupravu i da se subvencije povećavaju i u privredi, i u poljoprivredi, i u sportu, i u socijali. Koji god od ministara da počne da priča, on prebacuje deo odgovornosti na lokalnu samoupravu. A sa druge strane, vidite šta radi Ministarstvo financija. Smanjuje porezne zarade, smanjuje transfere, ograničava subvencije, smanjuje subvencije. To je jedna vrsta kontradiktornosti iz koje ne znam kako ćemo isplivati. Dakle, mi već imamo najave da će nam smanjiti transfere za 25 miliona dinara. Znamo kako će porez na zarade koji je smanjen uticati na naš budžet, dakle bit će još nekih 130 miliona dinara manje. Povećali su neoporezivi deo prihoda. Dakle, negde oko 170 miliona dinara manje će opština Pirot u 2014. godini imati para. Sa druge strane, kažu da treba da smanjimo 30% subvencija, to znači da treba manje para da izdvojimo za poljoprivredu, za sport, za socijalu, što mi nismo spremni, mi hoćemo da izdvojimo čak i više para za poljoprivredu. I čudna je neka situacija da potpuno kontradiktorno pričaju. Danas je održana i sednica Privrednog saveta u našem gradu. Da li se o tome razgovaralo i uopšte o čemu se sve razgovaralo, najkraće? Pa mi smo formirali Privredni savet pre nekih 2-3 godine. Privredni savet kao nezavisna savetodavna institucija treba da pomogne lokalnoj samoupravi da čujemo glas ljudi koji direktno rade u privredi, bilo su to ljudi direktori, vlasnici i funkcioneri, i sada smo sa njima održali jedan neformalni sastanak da vidimo dokle smo stigli. Mi smo umeđu vremenu kao lokalna samouprava dobili sertifikat kao opština sa povoljnim ekonomskim okruženjem na nivou Srbije, resertifikovali smo se, znači prošli smo proveru, dobili smo sertifikat na tom regionalnom nivou gde učestvuju i Hrvatska i Bosna i Makedonija i Republika Srpska, ali definitivno ne zavisi sve od lokalne samouprave. Mnogo toga od zamerka jeste na stranu države, inspekcijske službe su dosta rigidne, državne institucije su dosta spore, tako da to ljudi osjećaju na svojim leđima. Mi ovde, pored velikih sistema kao što je 1. maj, Tigar AD, Tigar Tires, imamo negde oko 450 malih i srednjih preduzeća i negde oko 1140 preduzetničkih radnika. Dakle, mi imamo resurs u Pirotu, taj resurs treba nekako pokrenuti, ali svi se žale na republičke službe kao što je, na primer, protivpožarna zaštita koja nikako ne daje nikakve uslove, koja odugovlači proces izdavanja dozvole, kao što su možda inspekcijske službe koje deluju represivno, a ne edukativno itd. Kako da se onda uskladi ta inicijativa lokalne samouprave ka nekoj fleksibilnosti i jedan čvrst stav koji ste spomenuli države? Pa ja u ovom trenutku zaista ne znam odgovor. Dakle, po meni, ja sam ih zamolio da pokušamo da organizujemo sastanak sa nekim inspekcijskim službama, da one deluju malo edukativno. Sa druge strane, da tu proizađe nekoliko predloga koje bi mi možda uputili ministru privrede, ministru financija, nekim drugim institucijama, ali iz iskustva znam da su te institucije spore reaguju, ali moramo nešto da probamo.